Mi smo pre ovoga skupa imali neke sastanke, pre još možda mesec dana i u toku tog meseca, vezano za ovaj nadvožnjak i za neke druge priključke tom trasom koja je sad prema Dimitrovdu. Međutim, ne bi se ja vraćao šta je bilo. Bilo je šta je bilo. Sad je situacija jedna gde je potreba, jedne i meštine su potpuno pravo, gde treba izgraditi nadvožnjak ne samo radi njih, nego uopšte i radi Stare planine i radi svih nas koji gravitiramo u ovome delu. Međutim, treba sačekati, pare su obezbeđene, projekti su napravljeni, sad malo strpljenja i bit će sve kako treba. To je osnovna stvar koju svi treba da znamo. Inače, ovo sad svi ako pričamo svoju priču, od toga nema ništa. Sad želimo neke propuste, a to se dobro zna, ako se omogući neki propust, onda će da izvisi nešto što je najbitnije. Prema tome, treba samo tražiti nadvožnjak, koji je i sad pitanje, i to pitanje treba se rešiti.